Emisija Sete mi pričam i dalje u koli Kali Sportova Jasa u Jagodini. Jedno vreme bokserski klub je imao onu pridodanu kablovi izvor prometa, je li tako? Yes. Bora Rakić je moj gost, čovjek koga nisam vidio, pa Boga mi iz tog perioda kada je bio sponsor bokserskog kluba kablovi. Ali moramo se podsjetiti, izvor promet je tada zaista bio firma koja je bila u uzletu, firma koja je odlično radila, a ti si, Boga mi, bio čovjek koji je išao ispred nekog vremena i tada još si se bavio trgovinom, međutim i proizvodom. Ajde da podsjetimo malo na firmu Izvor Kozi, baš mi je drago lako što smo se vidjeli. Pa, ja sam počeo 90. među prve par firme u regionu. Sa veleprodajom, počeli smo pratim pakiraći. To je bio Paraćin, tako, kao sedište, međutim, gde je bilo sedište? Prvo sedište je bilo u Izvoru, tamo gde ja, i tamo smo jedno 5-6 godine, posle smo seli u Paraćinu, ali je pakiraj ostao u Izvoru i do dan danas, znači proizvodimo. Šta je bilo na osnovu, ono, kada se pojavio Izvor promet? Pa, prvo je bila trgovina, na veliko, i uvek je bila glavna trgovina na veliko, s tim što je potpomagala proizvodnja, platila je tu veleprodaju, znači sa nekim, koga mi imali smo prvo 10, pa 15, pa 30 proizvoda, znači kako je veleprodaja se širila, širio se i pakiraj. I dalje radimo veleprodaju, manjim obimom, pošto je takva situacija da su male radnje i firmice nestale, pakiraj nam isto radi, ali opet u tom dijelu je manja prodaja, jer veliki deo tržišta uzela strane kompanije. Rekao sam da si kao čovjek iz posla išao malo ispred, tako da si ti jedan od ono ranije, koliko je postalo tih kisela, mineralnih voda, tih punionica, da kažemo fabrika, ti si i imao i odličnu ideju, to si sproveo tu ideju u realnost, što je bila mineralna voda Oraš, je li tako nešto? Da, bila je Oraš Kiseljak, pa je posle promenio ime u Soko i ja sam dalje pod brendom Soko. Radili smo nekih 8-9 godina, bukvalno imali smo prirodna mineralna voda bila? Prirodna. To je selo Oraš, gde je? Jesno, Oraš je kod Vrlina. Dobar je izbor, bila je kvalitetna voda, bila je zvaredan sasa vode, znači imala je selena, jaki malo procenta natriuma i mislim da smo jako dobro uradili to. Mi smo tamo došli napušteno jednostavno, bio korov, a kada smo otišli bio je brend i upalo svega je imalo. E sada da se vratimo na ovo, upravo zbog čega si ovde. Koliko si godina bio sponzor, to jest čovjek čije je ime pridodato bokserskom klubu Kablovi? Bio sam nekih 2,5 sezone, neke 2,5 sezone. Ali evo, ostao si u sećanju. Jasno. Ostao si u sećanju i čim su te pozvali da budeš gost ovom prilikom, ili si bio kada je bilo obeležavanje? Nisi sigurno mogao da dođeš ili šta? Kad je bilo... Danas ili... Ne, kad je bilo u Tigru. A, nisam. Nisam stigao. Ali sam danas našao malo vremena da dođem da pogledam i da... E, ima jedna, ajde sad, nije anegdota, možda je to istina, kada si ti davao ne baš neke male pare za bokserski klub Kablo, i ti sad čovjek u biznisu računa kada uloži, treba nešto da se vrati. Sad, kako da se vrati, ti nisi znao, pa kažeš, dobro, ja kaže dajem te neke velike pare za boks. Šta ja, kaže, imam od toga, šta ću ja da... Pa kaže, Boro, imaš na adresu, pisat će bokserski klub Kablovi Izvor promet, jel ti to nije malo? No dobro, krajde. Idemo dalje u saradnju, jel to je bilo tako? Dobro, Boro, hvala ti lepo, baš mi je drago što... I meni. Mi smo se onako površno poznavali. Posle 30 godina, ponovno. Da, ali ja sam te pitao, nisi iz boksa, ti kaže, pa dobro, ti ovako, onako, ja... Onda sam išao na to, kada mi nije... Ne, nisam ja nikad boksovao, ali sam uvijek pomagao. Onda sam išao na to, jel nije Izvor promet? Rakić kaže, jeste, taj sam. E, tako je to završena ova emisija.
i prepoznavanjem, a evo i ovim razgovorom sa gospodinom Rakićem, vlasnikom i osnovačem firme Izvor Promet, čije su kablovi jedno vreme i na grudima nosili taj logo ove firme iz Paraćina.